Dragi prijatelji, posjetioci našeg portala, dragi sugrađani, želim da pozdravim i sve Piroćance ma gde bili, s obzirom na to da danas, da tako kažem, prvi put u istoriji ne samo naše medijske kuće, već rekao bih IT tehnologije u Pirotu, radimo direktan prenos emisije Video Pressing, novogodišnje emisije. Ja želim dobar dan mom sagovorniku, gradonačelniku Vladanu Vasiću. Dobar dan, nadam se da se dobro vidimo i da se dobro čujemo. Biće dobro, recimo, mi imamo posetioce iz Australije, Nemačke, da ne nabrijam gde, i bilo bi dobro da se neko od njih, dragi Pavlo, će sigurno javiti sa Islanda, tako da bilo bi dobro da nam se jave, da nam kažu kakva je slika, da li se dobro vidimo, da li se dobro čujemo. Biljana Stanković je u redakciji kraj telefona, 320421 i 320422. Otvorili smo i onaj treći broj 063-320-009. SMS poruke, evo ga, telefon je ovde. Moja koleginica Ivana Stojanov je tu kao dežurni novinar. Primat će vaše poruke na 063-320-423. Nije to sve, imamo još. Mail plus radio 010@gmail.com. I naravno možete na Facebook stranici našoj Pirot Plus Online. Pa ne može čovjek da popamti na šta sve primate. Svi su organizovali, ne brinite. Pitanje. Da, Bilja će slati sve ono što bude stiglo, a mi ćemo, eto, pokušati da danas prođemo kroz mnogo toga. Vi ste mi dali sat vremena prostora, pretpostavljam da posle toga imate određene poslove, pa ću vas, evo, zamoliti na samom početku, s obzirom da sve nekako bežimo od politike, ali stalno smo u politici. Koliko ste tokom ove godine imali mogućnosti, s obzirom na koaliciju, na ipak različite možda stavove, da imate dobar ambijent za rad? Pa ja mislim da je ambijent za rad u Pirotu bio dobar. Politička 2019. godina je bila mirna, neki ekscesi na skupštini koji su bili ili neke rasprave na skupštini koje su bile su po meni normalne, ništa to nije bilo preterano. Uglavnom, politički ambijent i saradnja sa koalicijnim partnerima, sa ljudima iz Srpske napredne stranke i sa ljudima iz Socijalističke partije Srbije je bila dobra. I mislim da je to omogućilo da 2019. godinu ocenimo u investicionom smislu kao vrlo dobro. Mirna u političkom smislu, a burna u investicijnom smislu, tako bi ja nazvao, jer je mnogo toga urađeno. Doprili smo do mnogih mesnih zajednica, radili smo i u planinskim selima, i u centru grada, i infrastrukturu, i mislim da se to videlo i da je svako mogao da vidi šta smo radili ove godine. Kako to izgledalo, recimo, pre sednica Skupštine ili pre jednog velikog posla usvajanja budžeta? Kako izgledali ti dogovori? Oni najpre naprave svoj dogovor, pa se onda nađete. Kako to izgleda u oči sednica? To me uvek interesuje, ali ne znam kako to realizujete. Pa vidite, predsednik Skupštine koji vodi Skupštinu je otprilike zadužen da koordinira odborničke grupe i da se dogovara sa koalicijnim odborničkim grupama o toku sednice i eventualno o predlozima koji oni imaju. To usaglasimo i posle toga je na sednici, čini mi se, lakši deo posla. Opozicioni odbornici traže mesta da se vide ili da se čuju, verovatno pre svega misle da treba da budu vidljivi javnosti i onda po meni imaju neke neracionalne nastupe ili neke neracionalne predloge, ali sve je to politika, mislim da je to sastavni deo političkog života. Ja samo insistiram da budemo svi kulturni pre svega, da ne izlazimo iz nekih okvira, jer smo svi Piroćanci, svi se bavimo politikom i svi na neki način treba da budemo uzor ljudima koji se ponašaju na ulici. Ako se mi vulgarno izražavamo ili nekulturno ponašamo, onda možemo to da očekujemo i od naših sugrađana, a ja mislim da je Pirot grad koji treba da služi kao primjer u svemu. Ruku na srce, s obzirom smo videli mnogo toga, sve i svašta na nekim drugim sednicama, parlamentima, ovde je bilo sve u nekim granicama dozvoljenog, nije bilo nekih niskih udaraca. Pa ja to i kažem, dakle, u toku diskusije za određena pitanja, dođe nekad do povećanja i retorike i strasti, ali generalno mislim da su Skupštine u Pirotu u granicama političke diskusije koja može da se oceni kao dobra.
Obično se kaže da opozicija treba bude konstruktivna. U kojoj meri je tokom ove godine bila konstruktivna, da li je skretala pažnju, jesu usvajali neke njihove amandmane, predloge za dnevni red i tako dalje? Pa bilo je usvajanja nekih amandmana i predloga za dnevni red, ali ne mislim da je baš bila previše konstruktivna. Uvijek su nalazili neke sitne detalje ili nešto što je ne znam, nevažno da istaknu kao važno da bi se oni čuli i videli. A onda kad im objasniš sa govornice, onda nema komentara više. 10:06. Idemo sad na one konkretnije stvari, ja samo nisam najavio mog mladog kolegu Filipa Hristova Petkovića iz firme Streaming Factory, ako sam dobro rekao, iz Beograda, koji radi ovo i ja se nadam da će zahvaljujući njemu sve biti kako treba. Kada razgovaramo vi, ja obično to ja tumačim tako da je ovo jedna velika fabrika, jedno veliko preduzeće koje radi, ima, ja bih rekao, sva svojstva jedne velike privredne institucije. Pa će vas odmah pitati, kraj godine podvukli ste sve, jeste zadovoljni poslovanjem? Da, naravno da jesmo. Mi smo pričali više puta da poslovanje ustanova i firmi, odnosno javnih preduzeća i gradske uprave može da se posmatra kao jedna mala holding kompanija koja svaka za sebe ima nezavisno rukovodstvo, nezavisne institucije, ali je deo čitavog sistema. I ja sam i juče rekao na gradskom veću i posle gradskog veća, ako gledamo na primjer rad javnih preduzeća, u mnogim lokalnim samoupravama se ističu problemi dugovanja, dubioze, potreba za kreditima, potreba za povećanjem cena, ne znam, dugovanja korisnika prema javnim preduzećima i dugovanja javnih preduzeća prema svojim partnerima i tako dalje. Kod nas toga nema. Znači, kod nas već godinama unazad su javna preduzeća postavljena na zdrave noge, na zdravim osnovama posluju. Godinu završavaju sa blagim poslovnim dobitkom, što je i dobro. Dakle, to nisu profitabilna preduzeća koja pre svega treba da ostvaruju profit, nego su to preduzeća koja treba da pruže kvalitetnu komunalnu uslugu građanima i da svoju dobit refinansiraju, odnosno uložu u poboljšanje infrastrukture. I to se upravo događa kod nas u našim javnim preduzećima. Svako javno preduzeće ima zacrtane programe poslovanja za godinu dana, ali i ciljeve dugoročne za više od godinu dana, minimum četvrogodišnji mandat. Što se tiče vašeg poslovanja, dakle, grada, kako ste završili? Što se tiče našeg poslovanja, ja i načelnica za financije, pre svega ona, a povremeno ja, gledamo ostvarenje prihoda i rashoda, mi smo na nivou idealnog ostvarenja, što znači da evo sad je kraj godine, za neki dan će idealno ostvarenje biti 100% od predviđenih prihoda. Ja mislim da ćemo to ostvariti. Čak ćemo u nekim pozicijama imati i premašenje ostvarenja od 100%. Na računu budžeta imamo dosta novca dnevno. Što znači dosta novca? Pa u ovom trenutku znači negde oko više od 3 miliona eura, na primjer, na računu. Što omogućava da servisiramo sve što korisnici nama ispostave, naravno sa valjanom dokumentacijom. Nema kašnjenja u plaćanju, ne čekamo onih 45 dana kako je rok za plaćanje, nego plaćamo čim pristignu situacije. I trudit ćemo se da javne nabavke koje smo početkom ove godine sproveli, a koje smo nazvali dvogodišnje zbog veličine investicije, isplatimo pre roka, da bi omogućili da početkom 2020. godine pokrenemo novi ciklus investicija. I siguran sam da ćemo preneti određenu sumu novca, negde minimum 2 miliona eura, ili nešto manje, 200 miliona dinara, što ćemo raspodeliti početkom 2020. godine za nove investicije pre svega i za neke predloge budžetskih korisnika koje nismo uvrstili u izvorni budžet za 2020. koji smo usvojili krajem novembra ove godine. Ja ću vam samo zamoliti, s obzirom na to da ste nas omeđali u sat vremena, po navici preskočeno malo više, a s obzirom da ima pitanja naših ljudi za tri presinga, da vaše odgovori budu u 2 minuta, a moja pitanja u 15 sekundi.
E, ima oni koji kažu... Ja ću se truditi da odgovorim precizno, ali nekad... Ivana će lupati u stop čim prođe dva minuta. Nekad odgovor zahteva možda i malo više objašnjenja. Dobro, da se uokvirimo, razumem vas potpuno. Ima oni koji kažu da ne valja da se višak prebaci u narednu godinu. Da niste neke stvari možda završili ili da... Pa vidite, suština dobrog budžeta je dobro planiranje, ja se slažem s tim. Ali ako ste vi sve budžetske korisnike, da se tako izrazim, namirili, tako je. Onda ne boli glava od viška, onda taj višak u narednoj godini može da se upotrebi za druge investicije. Šta bi bilo kad bi bilo manjke? Onda bi bilo još gore. Nemamo nikakvih komercijalnih kredita. Imali smo neke aranžmane za izgradnju bazena sa Fondom za razvoj Republike Srbije. Imali smo neka dugovanja prema vojsci za ono što smo kupili od vojske. Pre svega mislim na dom vojske i na vašarište. Skoro sve smo isplatili. Mislim da smo pre nekoliko meseci isplatili zadnju ratu za dom vojske. I mislim da smo za bazen skoro sve isplatili. Dakle, nula kredita, nula zaduženja. Budžet. S obzirom da je mnogo toga već rečeno, ja ću vas pitati samo da li je bilo, toko vraćam se na ono prvo pitanje, da li je bilo sa vašim koalicijnim partnerima u nekim situacijama razmimoilaženja pa ste onda nešto peglali, pa ste morali jedni drugima ustupke neke da pravite? Pa ne, uglavnom ne. Ne serviramo mi finalno rešenje budžeta ili nekih predloga pre nego što ne čujemo predloge koalicijnih partnera. Znači, mimoilaženja bi bila da sa naše strane, sa moje strane, serviramo neko rešenje, pa ljudi imaju predloge, pa onda da li možemo da te predloge uvažimo ili ne. Ja ne funkcionišem tako, niti moji saradnici, nego imamo nacrt nekog predloga, predložimo to koalicijnim partnerima, ako imaju neku ideju ili neki predlog, pokušamo da ih uvrstimo to, dakle, da se dogovorimo kako je najbolje za naš grad, jer i oni ljudi imaju ideje i zastupaju određeni broj i glasača i mesnih zajednica, znaju probleme i normalno je da uvrstimo i njihove ideje u sastavni deo i budžeta i drugih predloga. Dobro, za sada je dinamika dobra, 12. minut razgovora. Evo šta me interesuje, što se budžeta tiče, obično postoji ona floskula, budžet je takav, budžet je onakav. Vi ste poznat kao jedan od gradonačelnika u Srbiji koji, da tako kažem, ume da napravi budžet i do sada niste grešili. Kad bi vas sad pitali kakav je ovaj budžet na prvu loptu, šta biste rekli? Upravo ste, stalno pričaju razvojni, socijalni, uravnoteženi i tako dalje. Šalju parole. Kod nas je sve to, dakle, budžet koji zadovoljava budžetske korisnike i potrebe grada. A on je u tom smislu onda i razvojni, jer ste zadovoljili potrebe za investicijama. On je i uravnoteženi, to znači da nemate razlike između prihoda i rashoda. On je i socijalni, jer ste omogućili da socijala funkcioniše, odnosno ne samo novčana davanja, nego i mnoge davanja koje mi izdvajamo za podršku porodice, da ne pominjemo sad od trećeg deteta do vantelesne oplodnje, do toga da imamo besplatne udžbenike ili besplatan boravak u vrtiću. On je na neki način budžet koji omogućava ustanovama kulture, sportskim klubovima, medijima, predškolskoj ustanovi Čikajeva Zmaj, školama i javnim preduzećima da dobro funkcionišu. A to je vrlo velika odgovornost za funkcionisanje grada. Samo da ponovim da naši, ja uvek sad razmišljam, obično mi krene slušalci, svi oni koji prate ovaj razgovor da mogu da se jave redakcije 320421 422 063 320 009 na naš mail plusradio010@gmail.com. Ivana Stojanov, moja koleginica ovde, čeka vaša pitanja, Biljana Samković u redakciji, tako da bit će ih, mada je više od 100 stiglo do sada. Interesovanje veliko. Lepo nam je bilo tokom ove godine kada smo čitali u novinama, gledali na televiziji da je Pirot među gradovima gde su zarade najviše. Znamo kako se puni budžet, pa sigurno da je to jedan od stubova koji je vaša. Da, kada kaže neko da je prosečna zarada u Pirotu veća od republičkog proseka, neko se blago nasmeje, ali to je ono prosek, neko jede meso, je. Neko jede kupusa, neko masne hleba, a prosek je sarma. Ja sam svestan činjenice da u Pirotu ima određeni broj ljudi koji prima zaradu ispod proseka i Republike i Pirota.
i to su pre svega zanimanja, evo nažalost vaša, na primjer, zanimanja su slabije plaćena u trgovini, u tekstilu, ali boga mi u Pirotu ima i veliki broj ljudi koji imaju zarade iznad proseka, na veliko zadovoljstvo celog grada, tako da je prosečna zarada u Pirotu iznad proseka Republike i to jeste zadovoljstvo. Sa druge strane, to je pokazatelj razvoja grada. Ako smo mi pre nekih 10-15 godina bili na 115. mestu, a sad smo u prvih 10-15 gradova po prosečnim zaradama u Srbiji, to pokazuje razvoj grada. To može neko da negira ili ne, ali to pokazuje razvoj grada. Ako vi imate jednu Jagodinu koja po marketingu važi za jednu od boljih gradova u Srbiji, a pogledate njihovu prosečnu zaradu i prosečnu zaradu u Pirotu, vidjet ćete koliko je razlika u našu korist prisutna. Ali mi, da kažem, ne eksploatišemo to van granica Pirota ili u Srbiji. To je jednostavno činjenica koju ljudi vide. Ja kažem da je razvoj grada ne samo prosečna zarada, nego gde treba da potrošite tu zaradu. Dakle, da imate i sportske događaje, i kulturne događaje, i pristojne trgovine, i način da se rekreirate na kvalitetan način ako želite. Dakle, sve morate da imate da bi jedan grad funkcionisao kao grad i da bi ljudi živjeli ovde na kvalitetan način. Evo jedan samo, izvinjavam se, možda jedna digresija. Imao sam razgovor sa direktorom Cum Tobela iz Niša, koji je direktor, to je meni malo čudno kako te nacionalne kompanije, multinacionalne kompanije određuju direktore za velike oblasti. Direktor je u 16 zemalja, između ostalog direktor za Srbiju. Rekao mi je nešto što je za mene vrlo interesantno. Kaže, nekoliko godina, već ne znam koliko postoji Cum Tobel, ali i pre toga su vršili, pre nego što su napravili fabriku u rekrutaciju kadrova, ne možemo da privučemo radnike iz Pirota, pre svega misle da je to zbog Tigra, ali generalno iz Pirota, da radi u Nišu. Ja kažem, imate manje zarade pre svega u Nišu nego mi u Pirotu, a sa druge strane, verovatno su i uslovi kod nas trenutno bolji. A prvi put se posle ko zna koliko vremena dešava da u Pirotu rade ljudi iz Niša, iz drugih gradova, iz Aleksinca, čak iz Leskovca, Vranja, imali smo ljude iz Beograda koji rade u Pirotu. Pre svega zbog Tigar Tajersa, ali i zbog koridora i zbog nekih drugih... Eto, to sam htio da kažem, dugo živim, dao mi Bog, i znam različita vremena. Opšte je utisak da Piroćanci imaju para. Tigar Tajers, koridor, da ne nabrijam šta sve, dosta je naših firmi radilo na koridoru, dosta je para ušlo, tako da... Daj Bože da svi imamo para, dakle, kad ti je bogat komša imaš na koga da se osloniš. Jeste, dosta je novca na različite načine ušlo u Pirot i putem prodaje zemljišta zbog koridora i putem izgradnje koridora gde su mnogi našli zaposlenje, putem prodaje akcije Tigra AD svojevremeno, a posle toga i zarade u Tigar Tajersu su pristojne, ali nisu samo zarade u Tigar Tajersu. Pogledajte, vi imate i određeni broj banaka, u van privredi također nisu loše zarade, u osiguranju, u bolnici, u prosveti, u hidrocentrali, u elektroprivredi i tako dalje. Ali to je sektor van privrede, bitniji je sektor proizvodnje, mala i srednja preduzeća i privreda. I to dobro funkcioniše u Pirotu. Može bolje, naravno, uvijek može bolje, ali ako pogledate i procente nezaposlenosti i procente potražnje za radnom snagom, sve je u nekim uzlaznim parametrima kada je Pirot u pitanju u zadnjih nekoliko godina. Koji su prosek plata u gradskoj upravi i budžetski korisnik? Jeste tu nekom kopiju? Pa mi smo na nivou negde republičkog proseka. Imamo mi ovde radnike koji imaju male zarade. Imate u komunalcu radnike koji su svi na minimalnoj zaradi. Sad su dobili povećanje minimalne zarade, ali su i veliki broj na minimalcu. Imali smo zamrznute plate nekoliko godina i u javnom sektoru, znate, i kod nas. I to je uticalo malo na standard, ali hajde da kažemo da generalno te zamrznute plate u javnom sektoru su doprinele da se stanje u zemlji što se tiče budžetske konsolidacije poboljša. I kada mi pričamo o prosečnim zaradama u Pirotu, ja ne uzimam tu javni sektor, kažem, kao osnovni parametar, jer kažem da je on nekoliko godina već zamrznut, nego uopšte svako ko dobije platu u Pirotu, generalno i u proseku je to veće nego u drugim delovima zemlje. Ovih dana je izašla ta informacija da će naravno, navodno biti zabrana zapošljavanja. To vam je bio veliki teret. Da će biti ukinuta. Da, ne znam šta sam rekao, da neće biti u narodne godine, ali da će se strogo kontrolisati.
Pa to najavljaju već duže vremena, ali treba da vidimo šta znači to strogo kontrolisanje. Da nije predizborna poruka neka. Ne znam, vidjet ćemo. Ja samo znam da smo mi spremni da ljude koji ovde rade već duže vremena na određeno primimo za stalno i da primimo još neke mlade ljude. Govorio sam to i premijerki, ako želimo digitalno društvo, ako želimo elektronsko poslovanje, to ne možemo sa ljudima koji to ne poznaju. Dakle, morate da primite mlade ljude. Ako želimo razvoj, dobru uslugu, kvalitetan sektor, kvalitetan javni sektor, kvalitetnu uslugu, moramo da primimo mlade ljude. Nema direktora javnog preduzeća koji se nije žalio konkretno. Veoma često razgovaram sa Bobanom Tolićem, razgovaram i sa ostalima. Ta zabrana direktno utiče, a na drugoj strani mi Piroćanci očekuju da oni završe posao onako kako je potrebno. Tako je. Sad prelazim polako da to konstatujete i sasvim kratko vi ste pomenuli javno preduzeće. Pa evo, kod nas u gradskoj upravi sigurno fali 15-20 mladih ljudi, u komunalcu fali sigurno desetak, u vodovodu fali desetak, u toplani fali minimum 5-6-7, u domu kulture, u pozorištu, u vrtiću, svuda nam fale ljudi. Znači, kad bi dozvolili zapošljavanje, mi bi mogli sigurno 50 do 70 ljudi, kad gledam čitav budžet, bez problema da zaposlimo. Dobro, ali... A to bi pre svega uticalo na kvalitet rada. Dakle, ako imate 2-3 nove vaspitačice, 2 nova glumca u pozorištu, ne znam, 2 inženjera u vodovodu... Čistača na ulici... Šta god, dakle, sve što fali. Ovde u gradskoj upravi nam fali na raznim mestima kadar. Pre neki dan smo bili zajedno sa vašim ljudima, još neka javna preduzeća u Gazeli, to je ona prednovogodišnji večera, ručak, nije bitno. Vidio sam dosta mladih ljudi na ovo lice, kako ih zapošljavate? Pa, očigledno, ranije niste videli ljudi. Dobro, ako je to odgovor, okej. Okay. Ne, pa imamo ljude koji su na određeno već duže vremena kod nas, imamo preko programa stručne prakse ljude, ali oni su, da kažem, ispomoć, nisu stalno zaposleni, tako da njih pre svega vidimo kao buduće kadrove gradske uprave. Dobro, to je dobro, mladi, sa diplomama. Svake godine iz gradskog budžeta finansiramo program stručne prakse i sva javna preduzeća naša i druga privatna preduzeća, pa i vi ste bili korisnici, imaju mogućnost da prime ljude na stručnu praksu. Da. Često se desi da ti ljudi koji se obučavali na stručnoj praksi nastave na nekako da rade na određeno vreme, jer su potrebni i poslodavcu, jer se njima dopadne posao. I to je ta win-win kombinacija. Da. Kada završe kod nas polaganje stručnog ispita za rad u državnim organima, stiču uslov da pređu... Jer vada primljula glavom za neko zapošljenje. Jeste, ali to je vrlo sitno. Dakle, dobili smo u toku ove godine možda nekolicinu dozvola za zapošljenje, nekog pravnika, nekog ekonomiste i ja mislim u vrtiću dvoje, troje, ali kažem, to je malo u odnosu na naše... Jel to partije završe gore ili pa ne, preka potreba? Sva javna preduzeća, sve ustanove do petog u mesecu izražavaju potrebe za zapošljavanje. Sve se to sumira ovde kod nas, kod načelnika gradske uprave i mi komisiji za zapošljavanje pri lokalnoj samoupravi, pri Ministarstvu za lokalnu samoupravu, predajemo taj zahtev. Ako oni daju saglasnost, daju Ministarstvu financija i to urade sve institucije i svi gradovi iz čitave Srbije, a onda oni daju određenu kvotu gradovima u Srbiji. U javnim preduzećima možemo ceo presim da iskoristimo, ali ću vas zamoliti sasvim kratko, da ću vam 2 minute. O javnim preduzećima. Pa, rekao sam, dakle, mnoga javna preduzeća što su pikovi, glavne stvari? U Srbiji posluju sa dugovanjima, mi smo ih postavili na zdrave noge i posluju dobro. Ajde da kažemo, sva javna preduzeća, njima je glavni cilj da pruže kvalitetnu komunalnu uslugu ljudima na terenu, a pored toga imaju i godišnje investicije. Znači, što se tiče vodovoda, kvalitetna i zdrava pijaća voda, uvođenje kanalizacije tamo gde je nema, obnova vodovodne infrastrukture i najveći zadatak u narednom periodu bit će postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To kad uradimo? Pa to kad uradimo, ako znamo šta smo sve uradili sa obuhvatom kanalizacije, sa izgradnjom fabrike vode, sa promenom azbestnih cevi, ako znamo da smo što se tiče komunalca uredili i stalno uređujemo grad na bolji način što se tiče povećanja procenta zelenila, novih zasada, drvoreda, ako znamo da smo od sredine januara
prekinuli sa snabdevanjem toplane neekološkim gorivom, mazutom, prešli na gas, ako znamo da smo u deponiji uradili sekundarnu separaciju, kompostanu i tako dalje, tako dalje. To znači da smo mi značajno podigli kvalitet života u Pirotu što se tiče ekologije, a mnogo posla tu ima. I bit ćemo jedan od, da kažem tako, prvih zaokruženih ekoloških gradova. Što se tiče gasa, čitao sam da je turski tok gotov. Kako ćemo mi koristiti? Pa što, za sada nabavljamo ili? Turski tok, odnosno južni tok, sa nama nema dodirnih tačaka. Mi očekujemo gasnu interkonekciju Srbija-Bugarska, odnosno gasovod iz pravca Sofije do Niša. Ako se sećate, pre nekoliko godina je Evropska unija opredelila 60 miliona eura Sofiji, odnosno Bugarskoj, za izgradnju gasovoda od Sofije do granice sa Srbijom, a mi treba da nastavimo izgradnju od granice sa Srbijom do Niša i da bi i Srbija dobila još jedan alternativni pravac snabdevanja gasa, a to bi omogućilo našoj toplani i pre svega našoj privredi, tu mislim na najvećeg potrošača Tigar Tajersel, tu je i Tigar AD, tu je i Miroljo, da koriste gas. Mi možemo našu toplanu da prebacimo na snabdevanje gasom, mi ćemo i ovako ostrovski na to mislim, mi ćemo svakog dana imati novu cisternu. Tamo postoje mesta za tri cisterne, dve će biti u upotrebi, jedna će biti rezervna, gde će svakog dana maltene da se menja. Ali Tajers ne može. Oni bi morali svakog sata da imaju dopremu jednog kamiona, jer su ogromni potrošači. I zbog toga je za njih potreban gasovod. Kad gasovod prođe, kad se prebaci toplana, kad se prebaci industrija, i to će se osetiti u povišanju kvaliteta vazduha kod nas. Zdravstvo i socijala. Pa zdravstvo i socijala, mislim da relativno dobro funkcionišu, da nemamo neke urgentne probleme, da nismo imali probleme gde se nismo snašli ili nismo pomogli. I vi ste na kraju bili pokretač nekih akcija za lečenje bolesne dece, gde smo izdvajali poprilično dosta novca u milionskim iznosima. A sa druge strane, mislim da je zdravstvo u Pirotu fale kadrovi takođe. Dakle, ajde da tako sumiram. Meni je stvarno žao što mladi lekari koji završavaju studije u Pirotu nemaju šansu da krenu da rade. Mi smo pokrenuli svojevremeno iz gradskog budžeta i volonterske specijalizacije, negde desetak mladih lekara preko gradskog budžeta završava volonterske specijalizacije. Dajemo novac Domu zdravlja za prave specijalizacije, dajemo za opremu, ali mislim da država treba, ako negde treba da skloni zabranu zapošljavanja, to je u zdravstvu. Sad kad se budu spojili bolnica i Dom zdravlja, onda vas skidaju vam neke obaveze? Pre nekoliko... Tako kažu. Pa, evo, slušajte, pre nekoliko godina, dok su zdravstveni centri bili jedinstveni, prebacili su osnivačka prava domova zdravlja na lokalne samouprave i lokalne samouprave su postale odgovorne i za ne samo postavljanje direktora, nego i za tehničku opremu i materijalno održavanje domova zdravlja. Sad ih uzimaju domove zdravlja pod svoju ingerenciju, dakle menjaju osnivačka prava, ministarstvo, odnosno država će biti osnivač domova zdravlja, a sve dugove koje dom zdravlja napravi ostavljaju lokalne samouprave. Eto kako će nam pomoći. Na svu sreću, naš dom zdravlja nikad nije bio u velikim dugovima. Neki presek koji ćemo mi morati da vratimo, njihovo dugovanje je na nivou 3-4 miliona dinara, ali verujte mi da imala lokalnih samouprava koji će naslediti milijardu dinara duga, da ne pominjem to lokalne samouprave od domova zdravlja. Ali od tog trenutka kad uzmu dom zdravlja, onda bar neće više jedna lokalna samouprava biti odgovorna za njihovo dugovanje. Rekonstrukcija bolnice, gde smo za sad? Pa mi smo dobili načelno odobrenje za rekonstrukciju bolnice. Lokalna samouprava je finansirala projektnu dokumentaciju. Prva faza rekonstrukcije je na nivou 500 miliona dinara. To je ogroman iznos koji finansira Vlada Republike Srbije preko Kancelarije za javno ulaganje. Radi se o energetskoj sanaciji objekata, znači fasada, kompletna stolarija, ventilacija, krov i izvor toplote, odnosno promena toplane. I to očekujemo da bude javna nabavka već početkom naredne godine. Dobro. Taj projekat nas je koštao negde 15 miliona dinara, koliko se ja sećam,
uložit ćemo minimum još toliko, možda i više miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za saniranje, za saniranje bolnice unutra. Dakle, rekonstrukcija generalno sa promenom čitavih sistema funkcionisanja, znači bit će to ogromna rekonstrukcija, ovo je prva faza. Ima pitanja naših gledalaca, sugrađana, kada je u pitanju prekogranična saradnja, projekti, tako da to ću iskoristiti vreme, ali generalno, u kojoj meri se zadovoljni. Veoma značajan je deo, malo para ide iz našeg budžeta, a sve što možemo dobijemo sa strane je dobro. Ima projekata iz prekogranične saradnje, ima projekata iz Vlade Srbije i nešto ono što je naše iz budžeta. Pa ja sam uvek pričao da je dobar budžet osnova za razvoj i to mi imamo, ali da se trudimo da iz raznih izvora povučemo sredstva za projekte koji se realizuju u Pirotu. Jedan izvor su ministarstva, kancelarija za javno ulaganja, drugi izvor su prekogranični fondovi, treći su naši donatori. Evo, kad smo pomenuli postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, ono će koštati negde između 12 i 14 miliona evra. Utvrdit će se precizno u narednih godinu dana. Kako planirate da tu konstrukciju zatvorite? Pa preko 90% će biti donacije KFR. Eto, ako izračunamo, ako kažemo da je 90% od 14 miliona, to preko 10 miliona eura i više, 11-12 će biti donacija gradu Pirotu od KFR. Eto, to je, da smo samo to uradili, da ništa drugo nismo dovukli pare, pa je mnogo. A da ne pričamo da je deponija sagrađena na taj način, da je bazen sagrađen pola na taj način, da je drugi ring 60% donacija i tako dalje i tako dalje. Da je crpna stanica Belovac koja je koštala 1.400.000 eura, 1.400.000 je donacija. U najavi ovog razgovora mi smo rekli da ćemo od vas tražiti ocene. Ovo što je bilo, to su ocene vaše, ali i fakti. Generalno, ova godina na osnovu svega što ste rekli, pa generalno, ja sam neke ranije... nekoliko godina unazad pričam da su ove godine koje su uspešne za Pirot. Mislim da tako možemo da ocenimo i 2019. Ne samo zbog svega ovoga što sam sada rekao, što je uradio grad, nego i zbog toga što je uradila država. 2 miliona eura će biti gimnazija, ne znam, milion i nešto je bilo rekonstrukcija Svetog Save. Milion eura će se uložiti u izgradnju fiskulturne sale za školu Mladost, to su donacije države, a najveća stvar koju je država uradila jeste kompletiranje koridora 10. I ako sve to imate na umu, ne možete da ne kažete, pa makar bili pristrasni na jednu ili drugu stranu, ne možete da ne kažete da je ova godina bila uspešna. Ja planiram da napravimo tamo negde, kad prođe januar, kad prođe svi ovi praznici, a razgovor s tim pogledom ka 2020. prestupnoj godini. Evo, ovo je prvo poluvreme ovog razgovora, neke stvari sam preskočio, ovo su sve pitanja, vidite kakva lepeza. Ajde, onda krenemo sa pitanjima, ne već ćemo imati vremena. Ivana već prima nova pitanja. Evo, ja ću biti kraći. A vi ćete kratko odgovarati. A sad obrnuto. Dobro, evo ovo prvo, malo pre ste pomenuli gimnaziju. Poštovani, jedno od pitanja za gradonačelnika moglo bi da glasi. Ove uvode više neću čitati. Kada se očekuje uređenje trotoara od gimnazije prema Omlinskom stadionu, gotovo je nemoguće proći trotoarom i tako dalje. Bivša Beopetrol pumpa, parkirani automobili. Imamo preko 80-100 projekata spremnih za investiciju naredne godine. Među tim projektima je mnogo ulica, mnogo trotoara i trudit ćemo se da po prioritetima radimo. Evo samo još jedna informacija, negde oko 10 km nove asfaltne mase smo ove godine uradili i 9000 kvadratnih metara trotoara. Ako to uradimo i toku 2020. značajno će se to videti. Što se tiče gimnazije, očekujem da u prvoj polovini godine bude raspisan tender konačno, rekao sam cifru oko 2 miliona eura. I šta je bila? Ima parkirnih automobila, tu ljudi ne mogu da prođu. I ova mala pumpa kod Omlinskog stadiona. Da, kod Beopetrola, da. Znači, skoro smo se čuli sa ljudima koji vode Beopetrol. Oni će tu malu pumpu, onaj kiosk, pokloniti, donirati gradu i onda ćemo konačno moći da je skloniti. Dobro. Jer to je njihovo vlasništvo. Država je prilikom prodaje Beopetrola Rusima garantovala njihovo vlasništvo da bude nedirnuto, što u ostalom tako i treba. I to mi jednostavno nismo mogli da sklonimo bez njihove saglasnosti. Ja pogledavam Ivanu i Filipa, pitanja stižu, je tako? Ima ih, Filipe, da li je sve okej?
U redu je? Dobro. Idemo dalje. Samo da vam kažem, bit će različitih pitanja. Ede, evo, samo izvolite. Evo, ja sam, čini mi se da sam na svako pitanje da sad odgovorim. Evo, evo prvo, koliko lokacije gde je dato investitorima, MHE, bez odobrenja ili sa odobrenjem Skupštine grada i gradskog veća? Pa da, da konačno razrušimo te neke Ajde. Glupe teme, dakle. Mi ni jednu lokaciju nismo dali. Zna se ko daje dozvole. Vi stojite iza svega što kažete. Zna se ko daje dozvole, a ovde se aludira na to da smo dali službenost prolaza. Službenost prolaza, po novim zakonima o energetici, nije ni potrebno da se traži od imaoca zemljišta. Dakle, onaj ko dobije dozvolu od Ministarstva građevine za izgradnju hidrocentrale, od nas ne treba ni da traži službenost prolaza. Tu službenost prolaza može da dobije sudski, na sudu, bez ikakvih problema. Oni su ipak tražili od nas službenost prolaza, mi smo hteli, ne hteli to, morali da im damo i da naplatimo to, da svi su platili. Ne radi se o nikakvim putevima, to su vrvine, da tako kažem. Bio sam tamo prošao. Ali ni jedan do sad nije sagradio ništa. I nemojmo više da lažemo ljude, niko ništa nije sagradio. A mi ćemo u narednom planu, to smo već doneli odluku u prostornom, ukinuti sve lokacije i sa ovim ljudima sa kojima su potpisane te službenost prolaza, pokrenuti postupak za raskid službenost prolaza. Dobro. I nemojte više to da zloupotrebljate, to su gluposti. Znači, neko želi na bazi tih neistina, neinformisanosti ljudi, da ubira političke poene. I stalno priča kao papagaj, uzima se voda, dato je bez saglasnosti itd. Sve što je urađeno uradila je imovinsko-pravna služba, potpisao je načelnik gradske uprave na osnovu postojećih odluka za koje je glasala skupština. Dakle, nigde, ni u jednoj skupštini, ne treba da većnicima ili odbornicima za bilo koju službenost prolaza date na saglasnost. To postoji odluci. Zamislite sad, gradi se dve trafostanice u Senjaku. Da li odbornici treba da odlučuju o službenosti prolaza kablova od tačke A do novih trafostanica? Ne, to se radi skupštinskom odlukom na koju je saglasnost dala skupština i odbornici, a na osnovu te skupštinske odluke, a skupštinska odluka je vezana za linijsku infrastrukturu, tako se zove, a linijska infrastruktura su i cevovodi, i kablovi, i prolaz SBB ili drugih ovih koji daju internet, sve je to linijska infrastruktura. Na osnovu te linijske infrastrukture odobrava se službenost prolaza, a kažem vam, zakonom o energetici se kaže da za energetsku infrastrukturu ne treba ni službenost prolaza. Zato smo mi ovde, Ivana Filip i ja, da emisija ide uživo, tako da ne bude posle nešto smo... Nadam se da sam ovo konačno razjasnio ljudima, jer stalno se spletkari o tome. Da smo mi nekome mimo nečega dali. Ne. Sve je urađeno na osnovu skupštinskih odluka i sve je urađeno iz odeljenja imovinske... Idemo dalje. Imovinskog odeljenja. Koliko su povećane iznosi poreza na imovinu građana, pogotovo stanovnicima udaljenih sela? Nismo uopšte povećavali poreze. A da konačno kažem ljudima kako se određuje stopa poreza. Dakle, mi smo podelili grad na nekoliko zona i ministarstvo, zakonodavac, Skupština Republike Srbije je svojim zakonom donela propis kako se uređuje osnovica poreza. Uzmemo iz poreske uprave promete, dakle onaj ko je prodavao u toj zoni zemljište, ili prodavao kuću, ili prodavao stan, ili prodavao zemljište. Na osnovu tog prometa, mi određujemo, tako se radi u svim lokalnim samoupravama, određujemo stopu poreza. Ako u petoj zoni nije bilo prometa, nažalost, uzima se stopa iz četvrte zone. Ako iz četvrte nije bilo prometa, uzima se iz treće. Ja sam spreman da to smanjimo, ali mora zakonodavac da donese novi zakon kako ćemo to smanjiti. Znači, to su ove dve stvari koje ste pitali. Stalno se podmeću nama kao da mi nešto radimo protiv građana, što uopšte nije tačno. Dakle, nekoliko godina za redom ne povećavamo osnovicu i stopu, samo uzimamo proseke kako nas zakon primorava od poreske uprave, ništa drugo. Zašto i dalje štitite na desetine gradskih funkcionera i službenika koji su očigledno u sukobu interesa za koje postoje mere razrešenja? Pa ne znam na kog mislite, ali sukob interesa je od strane agencije za šta je, koja je agencija proglašala sukob interesa? Nije bitno. Agencija za... Da li je... Ne znam. Sad su skoro objavljivo. Pre svega, dakle, ljudi imaju pravo žalbe na te odluke i dok se taj proces ne završi, vi nemate pravo da nekog terate da napusti neku funkciju ili ne.
Na primjer, sukob interesa je što je neko direktor vodovoda i predsednik i predsednik upravnog odbora Radničkog. Da li je to sukob interesa? I šta je tu problem? Ako jeste sukob interesa, on ima pravo da se žali i da vidimo kakve će konačna odluka agencije biti. Sukob interesa je da budete načelnik odeljenja za urbanizam i predsednik upravnog odbora regionalne deponije. Jer to zaista sukob interesa. Moje nije da cenim, ali njegovo je da se sa njima dokazuje. I dok se sa njima vodi postupak, a čovek hoće da istira to do kraja, ne možete da insistirate na tome da ga promenite i smenite. Malo pre ste govorili o platama, ja sam vas pitao koliko poreske obveznike košta administracija grada Pirota za plate i materijalne troškove? Pa sve košta. Košta i radnike u vrtiću, građane Pirota, koštaju i glumci u pozorištu radnike Pirota, a sa druge strane, jer bi mogao da funkcioniš ovaj grad, da ne postoji gradska uprava. Ne razumijem to pitanje, zaista. Dakle, na nivou 25% od ukupnih prihoda su plate, se izdvoje za plate. Da li su konkursi transparentni? Pa kako konkurs može da ne bude transparentan? Ako objavite javno na portalu za javne nabavke ili javno konkurs, ili taj konkurs imate priliku da vidite na internetu, kako može da ne bude transparentan? Koliko se para ulaže u AD Slobodna zona? U AD Slobodna zona se ne ulaže ništa, nego uzimamo od njih prihode, odnosno dobit. Ove godine smo uzeli od njih dobit od 13-14 miliona dinara. Ovo ću objaviti pitanje, pre svega... Dakle, vidite, to su... Dobro da ste to pitali. Mnogo od ovih pitanja kruži po gradu kao neki bauk, a gotovo ništa ili... Pa ne, zato treba reći narodu i onda dilema nema. Sad ovo zadnje vaše pitanje je kao da mi iz budžeta izdvajamo ne znam koliko novca za funkcionisanje Slobodne zone Pirot, a Slobodna zona Pirot je prošle godine proglašena za najbolju slobodnu zonu u Evropi. Pa čak i da izdvajamo, izdvajamo za nešto što je najbolje u Evropi. A ne izdvajamo, nego od njih uzimamo dobit. Zašto su stanovnici pojedinih sela u Pirotu ostali bez vode? Nemaju za sebe i stoku danima, donose vodu sa udaljenih izvora. Na koje selo se misli? Ne piše. Znači, sva sela koja su u sistemu vodosnabdevanja pod gradskim vodovodom Pirot imaju zdravu pijeću vodu u dovoljnim količinama. Koje postavljaju pitanje, može da doda koje selo? Samo, postoje neka sela koja nisu želela da budu u sistemu vodovoda, jer nekad nisu htela da plaćaju vodu. Naprimjer, selo Nišor, selo Temska, selo Jalbotina, ne znam koja već sve sela. E sad kad je došlo do problema, oni kažu, ajte dajte nam vodu. Hoćemo, ali donesite odluke da želite da budete u sistemu vodovoda, da vidimo kakva su vam vodoizvorišta itd. Dakle, svako ima pravo na zdravu pijeću vodu, ali da ne mešamo baba i žabe. Nekad je neko hteo da bude sam svoj gazda, jer je imao dovoljno količine vode, sad kad imaju problema, kad imaju gubitke, krivi smo mi. Pa nismo krivi mi. I neće da plaćaju vodu onoliko koliko plaćaju... Pa evo, Temska neće da uđe u sistem vodovoda, zato što niko od njih ne žele da postavi vodomer i da plaća vodu. E, to je problem. I onda imaju problema. Neki koji su u donjim delovima imaju vodu i za bašte, a neki koji su u gornjim delovima nemaju vodu ni za piće. S ovim pitanjem se ne slažem, ali sam želeo da objavim sve. Da li su vama bitni pojedini predstavnici diplomatskog kora, a svoje građane nećete da primite? To imam posla, pa ne znam koga nisam primio, a sa druge strane oni moraju da imaju razumevanje da imam nekoliko pomoćnika koji takođe rade taj posao prijema sa građanima. Ja imam vrlo veliki problem da neko ko je par puta išao kod mojih pomoćnika hoće da dođe i kod mene. A ja mislim da svako radi svoj posao i da ja jednostavno nemam kapaciteta da primim sve, zato na kraju imam i pomoćnike. Ali prosto da nema čoveka koji kad tad nije došao na red da sa njima popričam. Gospođa je napravila duži uvod, ali ću pokušati da izvlačim ono što je. Pita vas da li je tačno da je prostor, ovo ide, ta tema ide gradom, da je prostor kod Doma kulture gde su bili panovi kupio šef vaša kabineta. Evo, reći ću. Ne, ona pominje nadimak, znači očitam naravno. Ja ću reći znamo čemu se radi. Dakle, kada je Tiga Rade... I do vojske isto pitao neko. Kada je Tiga Rade vršio preparcelaciju sa Ponišavljim, prostor ispred doma vojske, od ne znam koliko deseta kvadrata, su dali vlasniku Ponišavljima Draganu Paniću. Taj čovjek pokušava
minimum 5-6 godina da dođe do građevinske dozvole. Kako dali, prodali? Ne, izvršili su ispravku granice parcele. Aha. Između Ponišavlje i Tigrade, znači Ponišavlje je dalo Tigrade nekoliko desetinu kvadrata, da, on je bio vlasnik. A Tigrade je dao Ponišavlju. Da. Taj prostor ispred doma, ulaz u Domu kulture je bio vlasništvo Tigrade i u procesu promene zemljišta sa vlasnikom Ponišavlja su dali vlasniku Ponišavlja Draganu Paniću. Koliko se sećam imena i prezimena. Tako je. Dragan Panić već nekoliko godina pokušava da dobije građevinsku dozvolu za izgradnju nekog objekta. Koliko ja znam, taj objekat treba da bude u staklu i treba da bude izložbenog karaktera. I mi smo mu stavljali razne uslove, da tako kažem. Da bude objekat transparentan, da ne zaklanja prozore Doma kulture, ventilaciju itd. itd. Ja mislim da je čovjek na ivici snaga i da je svako u njegovom, da je u njegovoj ulozi bio bi na ivici snaga. Jer smo, nismo zloupotrebljavali, smo tražili sitna sredstva. Na kraju kad je sve ispunio, Zoran Krstić ne može nešto drugo, ne može da vrši zakon po volji, hoće, neće. Moraju da potpiše. Ide priča da će biti kafić. Ne, koliko ja znam, tamo neće biti kafić, tamo će biti izložbeni prostor. Pa tamo na kraju krajeva čini mi se da u osnovi nema više od 15 kvadrata. Onaj prostor tamo kod Doma vojske takođe. To je bilo vlasništvo isto Tigrade i mislim da je to prodato, ne znam kom. Oni kažu da je to vaš šef kabineta kupio. Ne. Pa ima u katastru na Geosrbiji, ko zna može da uđe i pogleda vlasništvo parcele, piše ime i prezime. Ovo pitanje ostavljam za kraj. I lepo što ste pitali, dakle, neću da kažem, nerviram je, nemam pravo da se nerviram, ali mi je krivo što neke ljude tračevima i neistinama stavljamo na crnu listu kao da su neki kriminalci, a nisu. Dakle, taj Dragan Panić je vlasnik Ponišavlja. Kakve veze ima sa bilo kom iz lokalne samouprave? A pošto je došao do parčeta zemljišta, ja kažem, on je isti kao svi u gradu, Petar Petrović, Janko Janković, koji imaju pravo da nešto grade ako zadovolje zakonske uslove. A on je zadovoljio. Koji su koraci koje grad preduzima u cilju razvoja turizma i iskorišćavanja svih pogodnosti koje naša pozicija pruža? Ovde pretežno mislim na putne pravce ka Jabučkom ravništu, Zvonačkoj banji, Visoko. Pa evo samo jedan podatak, da smo mi za nekih desetak godina stigli od, koliko ja znam, 6-7 hiljada noćenja do 40 hiljada noćenja. Evo mu podatak kako iskorišćavamo potencijal. Drugo, do Jabučkog ravništa nema boljeg puta nego puta preko sela Mirkovci. To je južna strana i mi smo pre 7-8 godina, ako se vi sećate, predložili tadašnjem ministarstvu, nije bilo ovo ministarstvo, nego da ne pominjemo sad to, put je trasiran, tako je. A prošle godine smo na konkursu Ministarstva privrede, koji vodi moj prijatelj, Knežević, zajedno sa opštinom Knjaževac konkurisali za izradu generalnog projekta za taj put. Dobili smo novac i generalni projekat je napravljen. Posle generalnog projekta ide glavni projekat, izuzimanje zemljišta i izgradnja puta. To će sve raditi država, mi to podstičemo, pričamo, interesujemo se. U ovom trenutku znam da je veliko interesovanje i rukovodstva Stara planina Resort, odnosno rukovodstva firme Stara planina koja vodi hotel za izgradnju tog puta. Ja sam siguran da će taj put da se sagradi, ali kad, nisam taj koji može da kaže tačne rokove. Stizale su do mene različite informacije kada je Mirotić u pitanju i izgradnja, proširenja hotela na Planinarskom domu. Pre neki dan sam sa njegovim zastupnikom razgovarao. On se ponovo vraća, da tako kažem, u raspoloženje, jer Mirotić bio jedno vreme, vi to dobro znate, razočaran nekim aktivnostima nekih naših ljudi. Ja sam sa Mirotićem u kontaktu i pre mesec dana negde kad je Barcelona gostovala u Beogradu, igrali su sa Zvezdom, video sam se sa njim u hotelu, pričao sam. Ja se nadam da će on s proleća ili najkasnije s leta početi aktivnosti na izgradnji novog hotela na Planinarskom domu, koji će biti još jedna, da kažem, atrakcija za naš grad, odnosno dobra investicija u našem gradu. Dolazak Mirotića je velika stvar. Samo kratko, idemo sad malo telegrafski. Koji su projekti koje grad kandiduje iz IPA fondova sad za naredni period? Vidjet ćemo koji će biti prioriteti, dakle, dobro, kao što smo kandidovali tvrđavu, nadam se da ćemo dobiti konačno odobrenje za finansiranje terena sa veštačkom travom, to je neki projekat koji smo dugo vremena kandidovali i sada će izgledati i odobren. I rasvetu ste obećali.
rasvetu. Mene lično. Da, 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 ali gledajte, teren sa veštačkom travom, dobili smo novac, znači još nije potpisan ugovor, uslovno kažem, dobili smo novac za izgradnju terena sa veštačkom travom, a mi ćemo iz gradskog budžeta finansirati ogradu, prateći objekte kao što su klupe za rezervne igrače i rasvetu. Hitna pomoć grada, opšte bolnicu sa veštačkom travom. Zgradu hitne pomoći čekamo izradu projektne dokumentacije, lokaciju smo odredili, vidjet ćemo kad će to. To će biti možda naš projekat za plan koji najavljuje predsednik Srbije za novi nacionalni investicioni plan. I to je još mnogo toga. Mnogo dobrih pitanja ima. Koji su koraci u smeru se Pirot dovede još neko od investitora poput Mišlena? Pa mi nemamo većih problema u Pirotu što se tiče industrije. Ja bih voleo da neki investitor, teško je poput Mišlena. Mišlen je jedna od najvećih svetskih kompanija. Teško je da nađemo takvog investitora. Takvog u Srbiji nema. Ali nekog dobrog investitora koji će rešiti problem Tigra AD je više nego poželjno da nađemo. U toku je tražnja. Pa, pazite, Tigar AD je većinsko vlasništvo države, mi smo u kontaktu sa ljudima koji vode državu po tom pitanju. Procenjuje se koji investitor najbolji, vidjet ćemo šta će to biti. Ali investitora poput Mišelina u Srbiji nema, sigurno. Uf, trka počinje sad. Da li je finaliziran dogovor? Ja sam čuo da tamo gde je IVK da će nešto raditi, neki centar, šta je to? Pa ne mogu ja da pričam umesto vlasnika tog prostora, dakle, i ja znam da se tu nešto... A šta će se gledati? Pa priča se da će se praviti shopping centar, kao nešto one-stop shop u Nišu. Sad, da li će to vlasnik tog prostora zaista na kraju realizovati ili ne, ne znam. Znam samo da ima interesovanja za ljude koji grade shopping centre po Srbiji i za Pirot, da dugo vremena traže dobru lokaciju i da smatraju da je ta lokacija dobra, zbog toga što je tamo sada sagrađen i Lidl. Lidl je uvijek mamac ili drugi veliki trgovinski centar za one koji traže i shopping centar. Ovo su odlična pitanja, ali ću ih ostaviti, obećavate da to radimo kad pogledavamo u 2020. IT sektor, zatim sanacija školskih zgrada, dolazak diplomata, šta to znači, prečistač otpadnih voda, pomenjali smo, dom za stare, otvoreni bazen. Otvoreni bazen i dom za stare kao i zgrada hitne pomoći su projekte koje pripremamo za naredni period. I ovo sam sve manje više već i rekao. Ponovo je ovo pitanje za dom kulture i dom vojske. Šta za dom kulture i dom vojske? Da, to smo prošli. Pa dom vojske uradili smo projektnu dokumentaciju, kandidovali smo u Ministarstvu kulture. Čuli ste na obrazlaganju budžeta i ministra finansija i premijerka su pomenuli eksplicitno dom kulture u Pirotu. Ja se nadam da su to signali da su odobrena sredstva. Radi se negde oko 150 miliona dinara, 100 do 150 miliona dinara koje treba da dobijemo od ministarstva za kompletnu rekonstrukciju doma kulture. To ne znači rekonstrukciju sale doma vojske, za to ćemo raditi poseban projekat, to znači rekonstrukcija fasade i svih ostalih unutrašnjih prostorija, između ostalog i biblioteke i onog podruma dole koji je imao problema sa prokišnjavanjem, sa vodama i tako. Mala digresija, u vreme stare Jugoslavije, ona je Jugoslavije, stare Jugoslavije, selektori su obično morali da uzmu dva iz Slovenije, tri iz Hrvatske, četiri i tako dalje i prave tim. Vi ste sad u prilici da, ili ne prilici da pravite tim, jedan koalicijni partner, drugi koalicijni partner, jer ste zadovoljni ovim timom i hoćete li nešto da menjate. Ovaj tim je pobeđivo, ali nije zgoreh. I konkretno pitanje, ja ne znam zašto, baš to, u kojoj meri ste zadovoljni i šta se radi šef kabineta? Šef kabineta je sastavni deo, da kažem, ljudi, kadrova i mojih pomoćnika i treba ga tako i posmatrati. Ja želim da kažem da ne mogu da utičem na kadrove drugih koalicijnih partnera i stranaka, ali mogu da utičem na moje kadrove. I kad se budemo... Jeste zadovoljni? Ako imate dobre rezultate, morate da budete i zadovoljni. Pitanje je da li može više ili da li može bolje. Ja sam siguran da ćemo mi u narednom periodu kao koalicija za Pirot ponuditi mnogo novih kadrova gradu Pirotu i očekujem veliku podršku. A uskoro ćete videti i kada predstavimo odborničku listu, to će biti u narednom periodu, da ima mnogo novih kadrova. Da li koalicijni partneri brane, odnosno ne brane, lokalnu vlast kada opozicija napada? To je pitanje za njih. Dakle, trebalo bi možda malo više da se uključe u to, slažem se, ali
sad svako procenjuje svoj politički nastup. Šta je s Kastrna? Kastrna je u vlasništvu i ingerenciji Ministarstva odbrane. Ja sam razgovarao i sa ministrima i sa komandantom kopnene vojske Srbije više puta, Miloslavom Simovićem. Uputio sam i zvanično pismo, predlog da se vrati vojska u Kasarnu. I ja sam siguran da će u narednom periodu, da li će to biti 2020. ili 2021. jedan bataljon da bude vraćen u Pirot. Šta znači bataljon? To je formacija od rastegljiva, može da bude do 500 vojnika, ali je realnije da u Pirotu se vrati 200 do 300 profesionalnih vojnika. To znači određeni broj podoficira, određeni broj oficira i ja sam dobio usmena... To je još jedna fabrika. Dobio usmena uveravanja, tako je, još jedna fabrika, dobio usmena uveravanja da će u toku naredne dve godine zaista da se vrati kasarna u Pirot. Skoro sam imao i posetu načelnika, odnosno šefa kabineta načelnika štaba, da razgovaramo na tu temu. Potrebno je neka rekonstrukcija i mi smo spremni da učestvujemo u rekonstrukciji. Ja sam rekao da smo mi kao lokalna samouprava spremni da izdvojimo deo novca za rekonstrukciju određenih objekta u okviru kasarne koji će se koristiti. Rekao mi je zaista neke novosti, nema više spavaona, znači svi vojnici moraju da spavaju u odvojenim sobama, nema više, na primjer, čučavaca, svi moraju da imaju, sad pričamo o neke banalnosti, ali svi moraju da imaju utikač pored kreveta, dakle, biće potrebno da se uloži novac u rekonstrukciju, pa sad su to novi savremeno, da tako kažemo, NATO standardi. Ako želimo da vratimo vojsku, morat ćemo da izvršimo rekonstrukciju objekata i da omogućimo da se vojska vrati, ali to je za mene zaista velika stvar. U bezbednostnom smislu, u smislu zapošljavanja, u svakom drugom smislu. Pružni prelazi, kad će konačno se rešiti? Pružni prelazi će biti rešeni kad država krene da rekonstruiše prugu i da vrši elektrifikaciju pruge. Mi smo imali poodavno, pre 7, 8, 10 godina, ozbiljne rasprave sa ljudima iz Železnice Srbije. Mi želimo da sagledamo svaki pružni prelaz i da on bude u budućnosti krajnje bezbedan, odnosno potpuno bezbedan. Insistirat ćemo na tome. Očekuje se rekonstrukcija pruge u narednom periodu, da li će početi 2020. ne znam, ali mislim da hoće. Kada krene rekonstrukcija pruge i elektrifikacija pruge, svaki pružni prelaz mora da bude obezbeđen maksimalno i to će biti sa naše strane sigurno, na tome ćemo insistirati. Kad će se rešiti gradski saobraćaj, uslovi? Gradski saobraćaj... Sve više automobila? Gradski saobraćaj, ili mislite na prevoz ili na gradski saobraćaj? Pa uopšte na ulice, uslove... Mi smo ušli u jedan projekat urbani i održivi plan mobilnosti koji treba da sagleda kakve su naše saobraćajnice što se tiče protoka saobraćaja i automobila. Evo već možete da vidite u ulici Vuka Pantelića smo napravili neki eksperiment da smo napravili biciklističke staze van kolovoza, trotoare, dakle želimo da promovišemo druge načine prevoza osim naravno pešačkog i automobilima da se koriste više i bicikli, ali ogromno broj automobila koji je u gradu prosto ove ulice ne mogu da prime. Kao što je u Beogradu. U Beogradu ste imali verovatno projektovane ulice za 500-600 hiljada stanovnika, Beograd sad ima 2 miliona stanovnika. Kada dodajete, potpuno ste zagušeni u saobraćaju. I kod nas je postala slična gužva, ali to je pre svega zbog broja automobila. Zato smo mi sagradili drugi ring, zato smo otvorili ulicu Ćirila i Metodije, zato smo napravili prsten oko grada da rasteretimo centar grada. Da li mi dajete još 10 minuta s obzirom da sam preskočio? Ajde. Okay, red. Da li postoji šansa da Pirot, pored ovih supermarketa, mada ih ima dosta, dobije i tržni centar tipa Stop & Shop u Nišu? Pa to je bilo pitanje, dakle to se planira i za Lidla. A to je to? To je to, znači to je tržni centar sa pre svega prodavnicama za tekstil. To sigurno više razume, ja se u to ne razumijem. Osvetljenje kod kružnog toka, kod Pazarskog groblja. Kod Čerge, da, osvetljenje je problem, treba ga uraditi, znamo za taj problem. Ali smo zato sredili kružni tok i proširili Čergu dosta. Ja imam neka pitanja svoja koja su, neko sam objavljivao u onom boldiranom kurzivu, ali sve ovo što budem pitao, pitam pre svega iz razloga, ovo su više teme iz sporta,
da se uredi stanje u klubovima, jer mislim da ima klubova koji su uzeli treneri po svoje, koriste roditelje, koriste decu i na taj način pravi biznis od tog. Pomenuću i atletski klub, i smučarski klub, i gimnastički klub i tako dalje. Evo neka se jave roditelji, neka kažu koliko plaćaju za kimono, za šorceve, za majice, za putovanja, za sve ono što treba. Da li postoji neki način da malo kontrolišete kako rade klubovi, ko radi u klubovima, ko su ti treneri koji rade, gde sve rade, koliko te zgare? Mislim da to ima dosta toga kaotičnog. Ne bih zaista da ulazim u tu tematiku, jer niti je moja ingerencija, niti mogu da kažem... Pa morat ćete, vi ste gradonačelnik. Pa ne mogu ja u sve da se mešam, niti hoću u sve da se mešam. Ja želim da svoje... Postoji sportski savez? Ono što su moja zakonska ovlašćenja, želim da ih radim na najbolji mogući način. Ono što nisu moja zakonska ovlašćenja, ne želim da se mešam. Jer zaista bi bilo pretenciozno da rešavam sve probleme u gradu. Postoji sportski savez, to je tačno. On treba da kontroliše i pre svega kontroliše finansijski one zahteve koji idu prema nama da mi finansiramo određene klubove, odnosno da pomognemo finansiranje određenih klubova. Uskoro će se uvesti verovatno i nova profesija sportski inspektor. Mi smo spremni da sportskog inspektora primimo u radni odnos ako nam država da dozvolu, pa će to verovatno biti njegov posao. Sa druge strane, ti sportski klubovi imaju svoje organe, upravni odbor, nadzorni odbor, i to je pre svega pitanje za njih. Besplatnog sporta nema, ali mi pomažemo koliko god možemo da bi cena ili članarina ili uslovi prema deci bile što je moguće manje i niže. Ko određuje ko će koliko dobiti para? Određuje... Postoje kriterijumi? Naravno da postoje kriterijumi. Pa i oko tih kriterijuma uvek može da se vodi diskusija. Ako je teniski klub dobio 600.000 dinara unazad nekoliko godina, a fudbalski klub Radnički 20 miliona dinara, uvijek može se postaviti pitanje... Uzeli ste loš primjer. Teniski klub nema u ovom trenutku apsolutno čak. Pa dobro, koji primjer da vam dam? Evo, ako je, na primjer, pomenuti vaš skijaški klub dobio 400.000 dinara, a košarkaški klub 10 miliona dinara, a neko, na primjer, kaže da u tom košarkaškom klubu ne igra ni jedan Piroćanac. A vi ćete reći da se borimo za prvu ligu, da je hala puna, da treba negovati sport, sa čim se ja slažem. U francuskoj reprezentaciji ima najmanje Francuza. Ali mi nismo lokalna samouprava koja treba da finansira klubove koji se bore za najviši rang takmičenja bez Piroćanaca. Dakle, treba... Ako pričamo o sportu, najveći problem po meni je zakon o sportu. Treba omogućiti transformaciju vlasničkog klubova da bi pričali o ulaganju u sport. Ako želite da lokalna samouprava finansira fudbalski klub Radnički, a da se fudbalski klub Radnički bori za Superligu, onda su potrebna sredstva toliko velika da ne bi mogli ni jedan drugi klub da finansiramo, onda bi naišli na probleme u javnosti da li nam je potreban fudbalski klub Radnički u Superligi. A zašto je onda čerga neosvetljena, a fudbalskom klubu Radnički se daje 30, 40, 50 miliona dinara i ulazimo u neku problematiku iz koje nećemo izaći čisti niko. Dobro, to su stavili različiti. Pa stavili su potpuno različiti u svemu. Znači, zato i vi mene morate da razumete. Mi odvajamo 65 miliona dinara za sport direktno u klubove. Ako računamo koliko dajemo za sportske sale, za osvetljenje, za grejanje, za čišćenje, za vodu na kompleksu stadion, za rasvetu, za radnika koji čisti i za svakog tima koji ima trening u nekoj sportskoj hali, onda bi to stigli do 100 i kusur miliona. Sportski centar nas košta 110 miliona. Da bi ljudi mogli da se rekreativno i profesionalno bave sportom. Dakle, mi izdvajamo mnogo novca za sport. A kad se vi uhvatite za nešto pojedinačno, to izgleda kao problem. Pa ima takvih problema dosta, evo pitat ću vas za sportskog inspektora će biti, mada možda i za još neki. Jedan klub, recimo, vodi na zimovanje, decu uzima direktno novac, da li to ide preko računa ili ne. Jedno sportsko udruženje vodi na letovanje, uzima pare, a vi kažete da im dajete malo 400.000. Kakve veze imamo mi sa tim? Dakle, mi finansiramo njihove aktivnosti koje su vezane za takmičenje njihove dece, da li je to skijanje, da li je to plivanje, da li, ne znam, takmičenje u nekom gradu, atletsko i tako dalje. To što oni rade van nastavno, da kažem, ili van sporta, što organizuju neke sekcije, to nema veze sa nama. Dobro.
O Radničkom sam dosta pisao, ali ću vas pitati za ono što je na ivici zakona. To je Radnički dve godine nije održao godišnju skupštinu, nije izabrao novog predsjednika, Radnički dve godine je imao nijednu sednicu upravnog odbora, a 40 miliona je potrošio. A na osnovu čega kažete da nije imao nijednu sednicu upravnog odbora? Na osnovu saznanja. Pa, imate... Pa neka vam iz Radničkog donesu zapisnike sa sednicom. Ali znam da donose ovde naloge za plaćanje gde se vidi hranarina sportskim radnicima, ne znam, ekonom, lekar, obezbeđenje utakmice i tako dalje i tako dalje. Da li održavaju upravni odbor? A ko donosi odluke o naknadama? O kojim naknadama? Ko će koliko? Pa koliko ja, ćete vi, koliko ja, ekonom? Ja verujem da donosi upravni odbor. Dobro. E, to bi sad, znate kako pitanje? Ne, ovo je... Ja mogu vama da postavim kontra pitanje. Može, ajde. Ko donosi odluke o platama u vašem preduzeću? Ja sam vlasnik, privatnik. Pa. Ali ja treba o tome da vodim računa zato ne, što... Ne, izvinite, vi dobijate novac iz budžeta. Da. Znači ja bi o tome trebao da znam ili vodim računa. Ne, mi dobijamo novac za projekte koje radimo kod vas. Ne bi trebao da vodim računa o platama vaših zaposlenih. Nemate koje... pravo. Nemam pravo, ali dobijate 20 miliona. Ali dobijate novac iz budžeta. Isto tako, nemam pravo da pitam nekog tamo u sportskom klubu da li taj plaća članarinu ili ne zato što dobija novac iz budžeta. Mi novac iz budžeta dajemo transparentno, za medije je konkurs, za sportske klubove je takođe konkurs, za nevladine organizacije je konkurs i kontrolišemo da li se naš novac namenski troši. Van toga ne. Ako ste vi konkurisali za taj projekat, vi date izveštaj. Ako je nevladina organizacija konkurisala za taj projekat, vi date izveštaj, mi imamo pravo da proverimo to. Ako iz sportskog kluba traže za takmičenje, za hranarinu, mi damo novac, imamo pravo da proverimo to, ostalo ne. Loše ste upoređenje uradili. Mi od vas dobijamo za 30-40% para za godišnje poslovanje. Ne bih hteo sa vama da... Ne, nema razloga. To su teme u kojima može da se razgovara i na nivou medija. Ja bih samo hteo da kažem slušalcima sledeće. Dakle, ne možemo mi da rešavamo sve probleme u ovom gradu i nemojte da mislite da je gradonačelnik bilo koji, sada Vladan Vasić, sutra neko drugi, zadužen za sve probleme u gradu. Dakle, ja srećem ljude na ulici koji me pitaju za probleme i u oblasti zdravstva, i u oblasti školstva, i u oblasti što poštar ne ide u tu i tu ulicu. Ja razumem te probleme, ali takođe sve vas razumem da ne možemo mi sve da rešimo. Ono što je nama zakonom dato da rešavamo, mi rešavamo. Svako od medija pokriva odlukama i isplatamo ono što radi. Isto tako i sportski klubovi. Da, odluke o tome ko će koliko dobije platu donosim ja, kao vlasnik. Odluke... Ko je vlasnik u Radničkom da donosi odluke bez upravnog odbora? Otkud znate? Radničke je udruženje građana, Radničke je vaše udruženje. Ne znam šta mislite, postoji statut, postoji upravni odbor, postoji skupština. Ništa ne radi od toga. Ako ništa ne radi, pokrenite inicijativu da se zazove skupština. Postoji, kad ne bi naša skupština radila, neko od odbornika bi pokrenuo inicijativu da se skupština zakaže ili bi ministarstvo reagovalo da se skupština raspušti. Tako može i u sportskim klubovima. Dobro. Za kraj pitanje, ne bih da čitam sve. Odlična jedinstvena prilika koju imate da se gradonačelnik konsumirate godinu i da mu postavite pitanje koje interesuje sve nas. Ja lično uvažavam čoveka, uvažavam njegove vrednosti i pitam da li će se kandidovati i na narednim izborima. I ima još jedno pitanje ovde. Pitajte ga da li izlazi na izbore i da li neće slučajno da pusti niz vodu sve one koji su glasali za njega. Ja nijedan glas, odnosno nijednog koje je glasao za mene, nisam pustio niz vodu na taj način što sam unazad 4 godine, unazad 16 godina, tako je, radio svoj posao maksimum što znam i umem. I ja mislim da se Pirot mnogo promenio. Tako od proklete Avlije do grada sa proevropskim dukom, ja to tako kažem. To vam niko ne može ospori. Pitanje je da li ćete se kandidovati na sledeći način. Da li ste pitali da li ću pustiti niz vodu ljudi koji su glasali za mene. Dakle, nisam ih pustio niz vodu i ni jedan glas nisam izneverio. I hvala svima koji su glasali za mene u dosadašnjem periodu. Ako pogledate samo naš okrug, Pirotski, važilo je što južnije, to tužnije.
Daj Bože da su se Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovog promenile onoliko koliko se Pirot promenio za ovih 15 godina, mi bi bili okrug za primer, kao što smo sad grad za primer. Da ponovim ovo sa početka emisije što se tiče prosečnih zarada od 115. mesta do prvih 10 mesta. Od toga da smo došli u situaciju da nam je slobodna zona najbolja u Evropi. Od toga da smo sedište jedne multinacionalne kompanije, da imalo bilingvalno odeljenje, da smo povezani koridorom i tako dalje. Pa gledajte, ja sam rekao pre 2-3 meseca da ću do kraja ove godine ili početkom naredne, dakle početkom 2020. godine, definitivno reći ljudima hoću li se kandidovati za gradonačelnika, ne znači to hoće li na izbore, koalicija za Pirot će sigurno izaći na izbore. I obećavam da će koalicija za Pirot izaći sa mnogo novih ljudi na izbore. Znači, sa svežim snagama, ne mora to da znači da su samo mladi, nego sveže snage, znači da ljudi koji do sada nisu bili u politici, a koji su ocenjeni, i da ćemo se ozbiljno boriti da pobedimo i nadam se da hoćemo. Ja za ovih 3 meseca imam mnogo podrške ljudi koji su me to slično pitali i imam, čini mi se, i obavezu prema tim ljudima. Tako da će najverovatnije moja odluka biti pozitivna, da ću biti nosilac liste i da ću se kandidovati za gradonačelnika. Okrenite se u kameru. Pa ja što kažem vama, to kažem i ljudima, da će najverovatnije, ali kažem, zadržavam pravo da to u prvoj polovini januara saopštim ja. A ovo sam što ste saopštili? Pa to sam saopštio namer. Znači nisam presekao, rekao sam moje razmišljenje. Najverovatnije ćete se... Glasno sam rekao moje razmišljenje. Znači, da ćete se najverovatnije kandidovati za gradonačelnika i da ću predvoditi listu i da ćemo pobediti. To su moje namere, to ćemo saopštiti... Filipe, ovo lepo snimljeno sve. Dobro, evo za kraj. Ono što je dobro, što mi je bio cilj, a to je da smanjimo priče po kuloarima, po kafićima, u Korzovu, koga nemamo i tako dalje, ali i da vam omogućimo da u jednoj živoj emisiji, da kažemo da je trenutno koliko sati, 11:12, hvala za ovih 12 minuta. Hvala i da i za vas ne idu repovi koji nema razloga da idu. Vi ste ozbiljan čovek, imate finu porodicu, imate decu, ta deca ponekada mogu da čuju nešto loše o svom ocu, prema tome, evo, bila je kamera ovde. Mi smo mali grad i najteže je biti prvi čovek u malom gradu. Tako je. Ali hvala Bogu, ja za ovih 16 godina nemam aferu za sebe. Da je imam, o tome bi pričao ne samo grad, nego vjerojatno čitava Srbija, pa i vi. Kažem, hvala Bogu i niko od mojih saradnika nema to. Znači, mi radimo po zakonu i pošteno. Šta neko izmišlja ili šta neko loše čuje ili kako se neko igra glupih telefona pa od informacije postane dezinformacija, to će uvek biti i to je uvek bilo. Vi ste sigurni za sebe, ste sigurni za vaš saradnik? Pa sad, ja ne spavam sa njima što kaže predsednik Srbije, ne držim im sveću, ne mogu da znam, ali neke sam i menjao kada sam posumnjao da nešto loše radi. Dobro, ja vam pružam ruku, želim sve najbolje. I evo da čestitate svima onima koji nas gledaju, širom planetu. Svima onima koji nas gledaju i koji će nas gledati na reprizi, vjerojatno će biti repriza. Želim da čestitam novu 2020. godinu. Ta godina mi je nekako mnogo simbolična, 2020, uz to je prestupna. Pa pošto nam daje godina dan više, želim svima i više zdravlja, i više uspeha, više porodične sreće, više novca, više lepih želja nego što smo imali do sada. Eto, dragi gledalci, debitovali smo i na ovakav način, ovo je medijska kuća koja je iz godine u godinu, iz dana u dan rasla i stigli smo da možemo direktan prenos da radimo, da pogledati iz minuta u minuta ono o čemu smo razgovarali sa gradonačelnikom. Bilo je veliko interesovanje za ovu emisiju. Mogli smo još tri ovakve, ja sam neki 30% pitanja ostavio za drugu priliku. Ja se zahvaljujem Filipu. Nijedno teško nisi ostavio, samo ovak. Pa dobro, bit će vremena. Šalim se, hvala vam na svim pitanjima, hvala na vremenu, hvala na ljudima koji su ovo gledali. Ja sam uvek otvoren za medije kao što sam i do sada bio. I moram da kažem, da evo, to ću da kažem gledajući to da nikad niste zvali i nikad niste rekli zašto ovo ne, zašto ovo da. Ruku na srce. Ali pa priznajte, nikad niste mi tražio pitanje u napred. Nikada nisam rekao ovo pitanje, možete da me pitate ovo, nemojte, nezgodno je, sednem ovde za sto i kažem pitanje.
ni na koji način ne želim da vas posebno hvalim, veličam i tako dalje. A mogli bi? Ja mislim da smo vam na ovakav način pružili priliku da kažete ono što mislite, da vam nijedan drugi medij to do sada nije pružio. O nekim drugim stvarima nisam želao kada se radi o medijima da vas pitam, ali bit će prilik. Filip Hristo Petković, Ivana Stojanov, Biljana Stanković, kraj telefona. Nenad Pavlović i Vlada Vasić. Mnogo vam hvala. Hvala vam. Svako dobro.